A Svetska zdravstvena organizacija je u međuvremenu saopštila da je gojaznost dece sve šira epidemija koja nije ograničena samo na industrializovane zemlje. Zapravo ta organizacija ukazuje da je stopa rasta gojaznosti veća u zemljama u razvoju nego u razvijenom svetu. Sjedinjene Države su pokrenule inicijativu širom zemlje protiv dečije gojaznosti. Prva dama Amerike, Michelle Obama, je na čelu inicijative. Gojaznost u ovoj zemlji je ravna zdravstvenoj krizi. Prema izveštaju sekretara za zdravstvo, jedno od troje američke dece ima prekomernu težinu ili je gojazno. Gojaznost dovodi decu u ozbiljnu opasnost. To je pretnje našoj deci i našim porodicama i što je važnije, budućnosti nacije. Od 1980. broj gojazne američke dece se udvostručio, a broj ugojenih tinejdžera se utrostručio. Dr. Benjamin Caballero sa Univerziteta Johns Hopkins kaže da je dečija gojaznost ključni faktor rizika za hronične bolesti. I would say the first risk in terms of frequency would be probably diabetes. Rekao bih da bi najveći rizik u pogledu učestalosti verovatno bio dijabetes, neodnošenje glukoze, povišeni šećer i na posledku dijabetes tipa 2. Drugi bi mogao da bude visok krvni pritisak. Artritis takođe nije neuobičajen, jer velika težina vrši pritisak na zglobove. Širom sveta procenjuje se da je gojazno oko 22 miliona dece mlađe od 5 godina. Za neke od njih objašnjenje bi moglo da bude početna neuhranjenost. Postoje brojni dokazi da rana neuhranjenost povećava rizik od gojaznosti, dijabetesa ili kardiovaskularnih bolesti u zrelijem dobu. Možda za rešenje problema nije dovoljno hraniti decu hranom, bogatom vlaknima i nametati im fizičku aktivnost. Lako se može pomisliti da je rešenje gojaznosti pitanje informisanja građana šta da jedu, a šta ne. Društveni kontekst u kojem se gojaznost razvija je veoma, veoma važan. Modernizacija i globalizacija su prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji dva faktora koji doprinose epidemije gojaznosti. U mnogim zemljama u razvoju sve veća upotreba hrane, siromašne hranjivim sastojcima, sa visokim nivoom šećera i zasićenih masti. Također postoji pomanjkanje informacije o tome od čega se sastoje dobra ishrana i zdrav životni stil. U Sjedinjenim Državama cilj inicijative Michelle Obame je informisanje javnosti o tome. Želim da pozdravim prvu damu Michelle Obamu, koja je ove godine osnovala nacionalni pokret za borbu protiv epidemije dečije gojaznosti i pokrenula inicijativu za odgajanje zdravije dece. U prošlosti su slične inicijative, posebno protiv pušenja, bile efikasne. Dr. Caballero ukazuje da bi prva dama Sjedinjenih Država trebalo da organizuje međunarodno udruženje prvih dama za borbu protiv dečije gojaznosti širom sveta.